Kosovo i Metohija, pratite i svi, ja se nadam, ove događaje, je sada, pogotovo Sever, jedna od ključnih tema u državi našoj Srbiji. Komunalci na Kosovo i Metohiji opstaju svojim radom, a pod patronatom finansiranja Republike Srbije. I da to nije tako, pitanje je da li bismo mi uopšte postajali i kako bi se to odvijalo. Zahvaljujući stvarno jednom timskom radu, a na čelu tog tima je Aca Radović koji je puno tih napora uložio da nikad i nas ne zaboravi, mimo toga što se mi i družimo i već smo se uvezali i naša ova sindikalna druženja, u stvari rad, nas je povezao da se i privatno družimo. Što je jedna dobra stavka, pa i ovo sve što radimo, gledamo da približimo i naše radnike na bilo kojim okupljanjima, da eto tako se zbližimo, pa da ove naše muke komunalne svukuda su jednake, više ili manje, ali su svuda muke. Ipak smo mi sistem koji održavamo taj neki socijalni mir, otprilike radimo za narod. Na Kosovu i Metohiji opstajemo sada, pogotovo nam nikada nije bilo teže, teško, uz jednu, evo sad još, najavu ukidanja dinara. Nigde to ne postoji, ne želim da uključujem politiku, ali ovo je sad jedan problem u koji više ne odlučuju komunalci, ne odlučuju lokalne samouprave, ovo je jedan veliki državni problem u koji se ja iskreno nadam da će Srbija da uđe vrlo ozbiljno, na čelu s predsednikom i njegovim saradnicima, jer ovo je stvarno jedan, ako se to desi, jedan veliki udar. Kaka će se rečenje nalaziti, bolna ili bezbolna, mislim da je ovo već toliko alarmantno da to zvoni sa svih strana. Inače, i komunalci na Kosovu i Metohiji, koliko imam saznanja posle ovih aktivnosti, će dobiti 10% povećanja. Mi se tamo finansiramo na neki način, pa smo i tamo i ovamo, ali u suštini mi dobijamo zarade, redovne su, jednake su ko u Štrpcu, ko u Kosovskoj Mitrovici, tako da, eto, na jedan taj način smo odmireni. Posle jednog dužeg vremenskog perioda imali smo jednu promenu na teritoriji, sada govorim, Kosovske Mitrovice, gde smo eto dobili jednog čoveka u primjenom organu koji ima razumevanja velikih za komunalce sa prihvatanjem potpisivanja i ovog novog kolektivnog ugovora, sa već je to stavljeno na nekim konturama da napravimo socijalno-ekonomski savjet na nivou Kosovske Mitrovice gde će da učestvuju sve grane i da zajednički rešavamo te probleme. Ja evo toliko više o Kosovu i o komunalcima mogu da im se zahvalim stvarno na izdržljivosti i na stvarno sad jednom vrlo teškom, u najtežim trenucima ipak održavamo taj komunalni sistem.